Kakav ste lom napravili, koliko je džubri za vas ostalo, do duše nisam ni ja mnogo bolje. Svako ko nešto radi za sebe ostavlja džubri, koje neko mora da skloni da nam ne bi smetalo. Evo, mi ćemo ti pomoći, sklonit ćemo džubre u kontejner. Moj deda u selu nema kontejner, jer on nema džubre. Kako nema džubre? Svi koji žive i nešto rade i za sebe ostavljaju džubre. Mora da ima džubre, samo ga ne baca u kontejner. Ma ne, on samo ima one folije od plastenika, to i neke kutije i neki lom iz podruma. Stavi na traktor pa voze do reke. Ili jednostavno baba zapali iza kuće. Pa to nije u redu, to zagađuje životnu sredinu. A možemo i da se razbolimo. Ajde, moj ekolozi, vreme da se raščisti ovaj lom i da vidimo šta ste naučili o reciklaži. U belu kesu stavite ono što može da se reciklira. U crnu kesu ono što ide u kontejner. Stani, nemoj da bacaš papir, to ćemo sačuvati za školsku akciju prikupljanja stare kartice. Znaš da ove kontejnere prazni sakupljači i da od tih para izdržavaju svoju porodicu. I tako smanjuju količinu otpada koji ide na deponiju. Nisam razmišljala da otpad nešto vredi i koliko rada je potrebno da se otpad skloni, a u otpadu nije sve samo džubre. Ako bacamo manje količine otpada u kontejnere, računi će nam sigurno biti manji, pa će mi mama i tata možda kupiti rolere. You're terrified. Baš je bila uspešna akcija. Sakupili smo 500 kg stare karti i 150 kg plastike. Učiteljica je rekla da za vikend idemo na izlet od novca koji smo sakupili. Bio si u pravu, da se kaže ipak nešto vredi. I tako smo sačuvali drveće, a ljudi će od plastičnih flaša napraviti različite stvari. Imam poklon za tebe. Izvoli. Ako i ti recikliraš i štediš, dobit ćeš račun po meri, pa možda i tebi roditelji kupe rolere.